sve u isto vreme. Apsolutni je pobednik 95. dodela Oscara sa 7 zlatnih statueta, uključujući i onu za najbolji film. Uz to, od 4 glavne glumačke nagrade, ekipa ovog ostvarenja odnela je 3. I ovo je jedini film uz Na zapadu ništa novo, koji je od 10 konkurentskih naslova uspeo da ostvari izvestan uspeh. I hvaljena ostvarenja Trouga od tuge, Duhovi ostrva, Elvis, Star, svojim tvorcima nisu doneli praktično ni jednu nagradu Akademije. Dok su, recimo, Top Gun, Maverick, Žene govore i Avatar Put vode nekako uspeli da ne odu kući baš praznih ruku. E, sad, šta je na nju ostavilo najjači utisak? Da li ima apsolutnih pobednika i apsolutnih gubitnika? O tome ćemo ovoga jutra sa Sandrom Perović, ona je filmski kritičar, moja gošća. Dobro jutro, Sandra, i dobrodošla. Dobro jutro, Jovana. Si spavala, nisi, dobro? Nisam spavala, ali sam... Jesi uzbuđena bila? Kao da sam spavala. Nisam bila uzbuđena, ovo je jedna od najdosadnijih dodela Oscara koju sam gledala poslednjih godina. Dakle, bez ikakvih uzbuđenja, bez incidenata, bez šamara. Jedino što se može nazvati incidentom, odnosno nekim kao kreativnim pomakom, jeste što su doveli magarca na scenu Dolby teatra. Što? U pitanju je magarac Jenny iz filma Duhovi ostrva. Inače i film Mio Ježija Skolimovskog takođe za protagonistu ima magarca. To je bilo simpatično. Bio je tu i medved na kokainu u sali. Dakle, prerušeni čovek u medveda zbog aktuelnog filma u bioskopima širom sveta, ali sama dodela je bila prilično sterilna, monotona. Domaćin ceremonije, Jim Kimmel, treći put u toj ulozi, pozvao je... Pol se trudio. Pozvao je sve prisutne, a bilo je popunjenih 3400 mesta da se pristojno ponašaju. Onda ih je u nekoliko navrata pitao da li vam je dosadno, ako vam je dosadno, ako ste gladni, pripremio sam vam mali snek ispod sedišta. To znači da je njemu bilo dosadno? To znači da je njemu bilo dosadno. Dobro, da, da. Čim želiš da animiraš tako publiku, znači da se ni ti ne zabavljaš. Upravo. Dobro, da li nam je pristojno postalo dosadno ili je bio... blag, mlak, mlaka konkurencija. Konkurencija nije bila mlaka, ti si dala divan uvod i najavu. Ja sam šokirana da film Tar, Duhovi ostrva, Trouga od tuge, moj omiljeni, čak i Elvis, nisu osvojili ni jednog Oscara. Znači, to zvuči gotovo kao apsurd. Jedna apsurdna situacija. Dakle, nemoguće je. U svo poštovanje filma Sve u isto vreme, to je jedan onako miš-meš, jedna komedija apsurda, naučno-fantastična, koja govori o problemima jedne kineske porodice u Americi, koja pokušava da reši probleme tako što je u isto vreme prisutna na neki način u više univerzuma. Šta je zapravo poenta tog filma? Politička korektnost pre svega, dakle on pokreće pitanja pre svega odnosa prema ljudima iz Azije koji žive u Americi. Pominju se takođe neka rodna pitanja, pitanja imigranata, tako da mislim da je ta neka politička korektnost izdominirala. Znači, ipak je bilo politike. Vrlo malo, interesantno je da se... Pa ne, ali hoću da ti kažem, ako misliš da je to prevagnulo, onda je to suva politika. Mislim da da, mislim da da. Ali ja sam pogledala, nisam gledala film, pogledala sam trailer i taj trailer je za mene potpuno zbunjujući. Nemaš želju da ga pogledaš. Pa nemam nikakvu želju da pogledam film, zato što mi ono deluje kao neko potpuno ludilo, sve spakovano u nešto. Ne znam uopšte ni da ti objasnim, ti iz trailera vidiš šta možeš da očekuješ, a meni ovde nije su uopšte jasna očekivanja. Pogotovo kad vidiš one dugačke prste Michelle Yeoh i Jamie Lee Curtis. Najviše podržavam odluku da Jamie Lee Curtis posle 45 godina od kad je započela svoju karijeru sa filmom Halloween osvoji svog prvog Oscara i ona je zaista bila mnogo srećna i mislim da je zaslužila tu nagradu. Mnogo mi je žao što Cate Blanchett, koja je bila moj favorit, koja je maestralna u fantastičnom, vizualno impresivnom, jednom promišljenom filmu Tar nije osvojila i trećeg Oscara za glavnu žensku ulogu. Drago mi je da je Michelle Yeoh dobila na neki način nagradu, jer ovo je zapravo bila jedna
jedina šansa kada ovoj glumici reč za glavnu žensku ulogu. Naša publika je najviše pamti po filmu Pritajeni tigar, Skriveni zmaj, kao i po tome što je bila Bond devojka, ali mislim da je i tu opet politička korektnost bila ta koja je rekla Michelle Yeoh, a ne Kate Blanchett. Kate je ipak mnogo bolje. Da, i pročitala sam negde da su ove obe bile u stvari obe favoritkinje za glavnu žensku ulogu, glume likove koji su prvobitno bili zamišljeni kao muškarci. I kaže se, dakle, da je praktično taj podatak je što interesantan. Dakle, promeniti ulogu mušku u žensku nije jednostavno i samim tim je verovatno to bio veći izazov i njih dve su više radile na tim ulogama. I kada se porede dve favoritkinje, onda ove tri ostale ni ne pominjemo. Zašto? Tako je, tako je. Ko je još bio u trci za glavnu žensku ulogu? Bila je tu recimo Michelle Yeoh, pa onda Andrea Riseborough. Digla se prašina i oko toga da li Andrea Riseborough treba da bude nominovana jer se vodila svojevrsna kampanja, da ona dobije nominaciju, što ne sme da se radi, to se kosi sa pravilima Američke filmske akademije. Onda su se oglasile neke glumice koje su bile protiv toga da ona uđe u nominacije upravo zbog te kampanje koja se vodila. Michelle Yeoh koja glumi u polu autobiografskom filmu Stevena Spielberga Fabelmanu i zapravo njegovu majku, mogla je da bude tu primećena, ali opet po kvalitetu daleko od pomenute dve vedete Hollywooda. Da, ali je li to znači da nema nekako, evo, sve sad ta imena koja ti pominješ, to nisu velika hollywoodska imena, najveća. Gde su? Osim Kate Blanchett. Dobro, osim Kate Blanchett. Ali gde su velika hollywoodska imena kada je reč o Oskarima? Pa zavisi da li dobijaju adekvatne uloge koje mogu da budu odskočna daska za nominaciju od strane Američke filmske akademije. Znam, ali možda je zato i dosadno. Dakle, nema, nekako mi se čini da ove godine nisi imala, ili ajde ispravi me ako grešim. Pa ima istine u tome što govoriš. Nije da je netačno, ali jednostavno možda nije bila njihova sezona 2022. u žiži filmske javnosti. Da, to vuče onda i marketing. I kako se, ne znam, kada se pojave Angelina Jolie i Brad Pitt, onda ceo svet gleda da su stigli, da li su došli, šta su obukli. Dakle, eto, prosto nekako nije mi bilo ni tog baza pred samu dodelu Oscara. Mislim, vratit ćemo se... Da, vratit ćemo se na nagrade i na sve, jer meni je Oscar za glavnu mušku ulogu mi je jako interesantan. To je iznenađenje. Da, to je baš veliko iznenađenje. Dakle, ubeđena sam bila da će dobiti ili Colin Farrell ili Austin Butler, jer činjenica je da Hollywood voli biopike i da voli da nagradi glumce koji ponovo ožive neku znamenitu ličnost, bilo iz istorije, bilo iz sveta show biznisa. Sećaš se Ramija Maleka koji je igrao Freddija Mercurija, dobio je znači nagradu za glavnu mušku ulogu. Ja sam nekako očekivala da će to biti Austin Butler ili Colin Farrell takođe, i zanimljivo je da smo ove godine imali čak 16 nominacija, prvih nominacija u glumačkim kategorijama. Dakle, svih pet, recimo, glumaca imalo prvi put u karijeri nominaciju za glavnu mušku ulogu. Što je stvarno interesantno. Što je interesantno. A ukupno je bilo 16, znači, takvih nominacija glumačkih. Da, i u stvari, u onom što vidimo da je prošlo, jeste glumac koji je nekako nije hollywoodska produkcija. Nije. On je zaboravljen. To je povratak otpisan. Brendan Fraser je otpisan i koji se opet vratio u žižu javnosti. I sam taj film Whale, odnosno Kit, je meni potpuno bezvezan. Stvarno? Da. Poznamo, trailer je baš emotivan. On ima tu fizičku transformaciju, ima tu tešku masku. To isto vole članovi akademije kada glumac iznese tako jedan težak zadatak. Nije bilo njemu lako da glumi pod svom tom skalamerijom koja je pravljena. On ima koliko kilograma više? Mnogo. Mnogo, jer on glumi upravo takvu osobu. Da. Ali eto, računalo se na to da on može da ima šansu, ali ako je suditi po nagradama BAFTA, Zlatnim globusima, ova dvojica su tu nekako bila u prednosti. I šta misliš da je presudilo za njega? Ništa. Pa ne znam.
Ne razumeš, jel? Da li su mu šansu da se vrati u svet show biznisa, u svet filmske industrije, jer ga mnogo dugo nije bilo na sceni. I možda je to stvarno bila dobra prilika za njega da se povrati. Imamo takođe šta je interesantno meni bilo, dakle, nemamo Oscara jednog za najbolju režiju, je tako, nego tandem u stvari. Tako je, dva reditelja, dva Daniela. Ali šta je meni zapravo bilo interesantno? Očekivala sam da će dodela Oscara biti više politički obojena. Jer to je nešto što je prisutno zaista protekli godinu dana zbog rata u Ukrajini i na dodeli Zlatnih globusa i recimo na otvaranju Berlinskog festivala i na otvaranju Venecijanskog i u Kanu prošle godine. Sada se politika provukla praktično samo kroz jednu oskarovsku kategoriju, a to je kategorija za najbolji dugometražni dokumentarni film, gde je pobedio dokumentarac o Navaljnom, lideru ruske opozicije. Dakle, taj film je sniman dok je on boravio u Nemačkoj i njegova žena se pojavila na sceni Dolby teatra, gde je imala jedan kraći politički govor. Pa rekla je upravo da se eto moli za zdravlje i za to da se njen muž oslobodi iz zatvora, da se nada da će Rusija biti demokratska zemlja i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je bio jedini trenutak kad smo imali taj neki politički moment na dodeli Oscara. Je bilo priča o Ukrajini? Ne. Ne? Ne. Interesantno. Vrlo interesantno. Znači, to je nešto eto što mi je zapalo za oko. Da. Prosečno trajanje filmova ovogodišnjih nominovanih u kategoriji za najbolji film je 144 minuta. To je, ti znaš da ja sad izlačim trivije. Da, to je baš mnogo. To je baš mnogo, jel da? To je baš mnogo. Dakle, ja znam kad se priča o filmu, onda se razmišlja uvek o trajanju i pogotovo u ovo vreme, novo vreme društvenih mreža, svi kažu nemojte da traje film preko 2 sata. Tako je. Ljudi će da počnu se dosađuju i neće moći. Da odustanu. Pa tako je. Avatar traje 3 sata i 12 minuta. Dakle, to trajanje filma uopšte ulazi u ocenu kada je reč o izboru za Oscara? Mislim da ne. Da ne, jel da? Da to nema veze. Mislim da to nema veze, ali eto i taj Avatar je čak dobio ovaj Oscara za najbolje vizuelne efekte. Osvojio je nešto iz ove grupe, ovih 10 u konkurenciji za najbolji film. Da, nije bilo žena u nominaciji za najbolju režiju, što je takođe interesantno. Nije bilo žena, ali su 2 žene bile nominovane kao rediteljke dokumentarnih filmova, pre svega Laura Poitras, koja je režirala film Sva lepota i krvoproliće, dakle, venecijanski pobednik, ali nisu osvojile nagrade. A šta je sa Top Gunom i Tom Cruiseom? Da, čini se da je ove godine Oscar bio i populistički negde nastrojen, upravo zbog te kategorije najbolji film gde imamo, dakle, 2 blockbustera. Imamo, znači, Avatar, Put vode, imamo Top Gun Maverick, znači imamo nastavke popularnih filmova koji su, eto, pogotovo Avatar, već pretvoreni i u franšize. Dakle, to je taj neki populizam, da li iz razloga da se opet pozornost ka nagradama Američke filmske akademije intenzivira ili šta god. Da, a šta je dobio Top Gun? Top Gun je dobio, ja mislim, u nekoj tehničkoj kategoriji. Nešto, jel da? U tehničkoj kategoriji, kao i Avatar. To su one kategorije koje se svakako ne podvode pod glavne. Jeste, ali je dobio Oscara. Mislim, stajaće... Dobio je za razliku od ovih koje sam nabrojala, za koje sam šokirana da nisu dobili ništa. Da, pomalo je ljuta i razočarana. Pa jesam. Tar je stvarno zaslužio. Trougao tuge takođe. Nepravda je načinjena i autorima tih filmova i protagonistima. A čemu kada se priča o dodeli Oscara, onda će neko reći, pa da, ali dodela Oscara, odnosno Oscari, i služe popularizaciji nekog filma, je li tako? Između ostalog. Između ostalog. Šta je s nagradom publike onda? Nema nagrade publike na Oscari. Dobro, ali kada sećaš se one priče, dakle, pre nekoliko godina je ta inicijativa praktično odbijena za nagradu publike i, dakle, zašto se danas na Oscarima najpopularniji filmovi ne pojavljaju? Je li moguće da je danas popularnost nekog ostvarenja, odnosno, je li moguće da nešto što je mainstream nije umetnički dovoljno vredno? Pa moguće je, kako nije.
Apsolutno. Ali evo imamo dva popularna filma. Upravo smo ih pomenuli. Imamo i Avatar, imamo i Top Gun. Gde ćeš popularnije filmove od ta dva? I to u glavnoj kategoriji za najbolji film. Neki su čak negodovali zbog toga, izbunjeni su zbog toga. Tako da postignut je tu neki balans između festivalskog umetničkog filma, kao što je Triangle of Sadness, odnosno Trougao tuge, i jednog definitivno obojenog mainstream filma, poput, dakle, Avatara i Top Gana. Ali vidiš, pobednički film je film nezavisnog studija. On izgleda kao, uslovno rečeno, blockbuster kada gledaš taj trailer, ali nije. Taj film je, recimo, ostvario odličan komercijalni uspeh, a isto tako je dobio i naklonost filmske kritike. Uz to nije mainstream film, ne stoji veliki hollywoodski studio iza njega, već nezavisni studio. Tako da... Sve u svemu, ništa specijalno. Ako nisi gledala dodelu Oscara, nisi mnogo toga propustila. Pa nisam, da. Ja sam, ali možeš večeras da gledaš skraćenu dodelu na RTS-u. Na RTS-u, da. Na drugom programu. Pa, i, mislim, meni toliko si me zainteresovala da neću pogledati sigurno. Pogledaj. Kad si rekla da je toliko bilo da pogledaj, je toliko bilo znam da voliš filmove, pa volim, bavila da. Si se jeste, filmskom volim, umetnošću, ali... pratila si taj sektor, jesam, prema tome mislim da treba da pogledaš. Jesam. Stara ljubav zaborava ne. Apsolutno tačno, nego me samo interesuje da li ti danas misliš da si objektivna u oceni filmova s obzirom na količinu filmova koje pogledaš tokom godine. Možda i nisam, možda sam i pristrasna. Mene kada osvoji neki film, ta ljubav traje, eto, sve do dodele Oscara. Mene je Trougao tuge osvojio prošle godine u Kanu, ja već godinu dana pričam o tom filmu, recimo. I možda sam u nekim slučajevima i nekim svojim kontaktima sa određenim naslovima i emotivna. Neki mi više prirastu srcu, kao i film Tar, koji me očarao na Venecijanskoj mostri. Da. I to ostaje nešto za što navijam i priželjkujem da bude... adekvatno, vrednovano i nagrađeno. E, sad nešto što ne voliš, samo za kraj da te pitam, kako su bili obučene holivudske zvezde? Je li to bio stvarno glamur? Bile su tu kreacije i Louis Vuittona, i Prade, i Guccija, i svih ovih brendova. Pa iskreno, bilo je lepi haljina, ali nisam nešto obraćala pažnju. Ako me baš pitaš... Nisi obraćala pažnju? Ne. Ti? Ja. Pa to znači da ti ništa nije zapalo za oko? Pa nije mi zapalo. Jeste. Halle Berry imala je jednu lepu haljinu sa cvećem. Da, onu belu. Ali malo se ugojila, jel da? Da, ali ta haljina mi se recimo učinila zanimljivom. Barem odgovara nekom mom senzibilitetu. Pa zbog tog cveta, da. Znaš da ja volim cveće. Da, ti voliš to, da, da. Tako je. I to cveće mi je jedino privuklo pažnju. Dobro. Sporedna muška uloga, smo to pomenuli, nismo? Da, zanimljivo je da je film sve u isto vreme osvojio čak tri glumačke nagrade. Dakle, Michelle Yeoh, Jamie Lee Curtis i sporedna muška uloga. Mislim da se glumac zove Ki-Hyu Kwan. Ki-Hyu Kwan, da. Američki glumac azijskog porekla takođe. I on je bio presrećen. I šta je zanimljivo? Ali svi koji su dobili, evo da zaključimo, svi koji su dobili nagrade Američke filmske akademije su zahvaljivali svojim roditeljima na tim nagradama. Ali bukvalno svi. A ženi, mužu? I ženama i muževima, ali najviše i prvenstveno roditeljima. Decu niko nije pominjao. I decu su pominjali, ali roditelji su bili glavni. Eto, to mi je recimo zapalo za oko i to mi se negde dopalo. Da, to ti je bilo slatko. To mi je bilo slatko. Hvala ti, Sandra, mnogo na gostovanju. Hvala tebi. Preporuka od svih. Uvek je inspirativno razgovarati sa tom. Volim tvoja pitanja. Preporuka, pogledajte obavezno film. Ako niste, pogledajte Trougao tuge. Da. Ja i dalje insistiram na tome. Jeste to prikazali sinoć na RTS? Da, to smo prikazali, to je bila ekskluzivna TV premijera. Da. Hvala ti mnogo na gostovanju.